Poslednje pripreme za otvaranje klizalične sezone na klizalištu sportskog centra Čair su u toku. Sklonjen je parket i narednih dana počeće zaleđivanje. Dvorana će biti otvorena za sve posetioce već za nedelju dana u zavisnosti od vremenskih uslova. Cenu ulaznice nismo menjali već mnogo godina unazad, tako da gledali smo da budemo najpristupačniji što se tiče naših korisnika. Naravno, pored redovne cene koje je 150 dinara za sat vremena klizanja na ledu, imamo i lojaliti kartice koje podrazumevaju 30% popusta i ostvaraju sa tom karticom popust od 50 dinara, znači za 100 dinara mogu da se klizi. Cena iznajmljivanja klizaljki na samom klizalištu je takođe 150 dinara. Cena ulaznice za organizovane grupe biće niža. Mimo redovne cene ulaznica za korišćenje klizališta, mi imamo popuste za organizovane grupe. Organizovana grupa podrazumeva broj preko 20 osoba ili klizača, mora da bude pravno lice, neka organizacija, škola, fakultete itd. Radno vreme klizališta će biti radnim danima od 13 do 20 sati, a vikendom od 11.30 do 20 sati.